A gost Telepresa u podne je Mirjana Popović, načelnica Uprave za dečiju, socijalnu i primarnu zdravstvenu zaštitu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. U vašoj upravi od 15. novembra, znači za dva dana, izvanično počinje sa radom savjetnik za zaštitu prava pacijenata. To je onaj zaštitnik prava pacijenata koji je ranije bio, jel tako, u Domu zdravlja, u kliničkom centru, sada će se zvati savjetnik za zaštitu prava i bit će, dakle, jedna osoba koja će biti kod vas u upravi. Koja je još razlika i šta se zapravo očekuje od zaštitnika, savjetnika za zaštitu? Tako je, pa tako je. Od 15. novembra izvanično kreće sa radom, znači, savjetnik za zaštitu pacijenata pri upravi za dečju, socijalnu i primarnu zdravstvenu zaštitu. Kao što znate, novim zakonom je lokalnoj samoupravi, znači, dato to pravo, ta ingerencija, da u okviru uprave za primarno zdravstvo, to je konkretno ova uprava, imenuje lice koje će biti, koje će obavljati te poslove. Ranije je to bilo u svim ustanovama primarnog zdravstva, zaposleni koji su tamo radili, to je obično diplomirani pravnik, ali sada će sve primedbe, pritužbe na rad, ukoliko ih bude bilo ustanova primarnog zdravstva, kliničkog centra, biti u upravi, moći će, znači, da se podnose u upravi za dečju, socijalnu i primarnu zdravstvenu zaštitu. To je koleginica Ružica Đorđević koja će obavljati taj posao. Nešto oko detalja od koliko do koliko vremenski, to ćemo naravno preko medija obavestiti naše sugrađane i naše korisnike prava koji koriste, znači, prava ustanova primarnog zdravstva. Naše radno vreme je od 7.30 do 15.30, ali nećemo celokupno radno vreme posvetiti radu, znači, savjetnika, već ćemo odrediti koliko će to biti. Inače, sedište je u Prijezdino 1, znači u samoj upravi, ali, kažem, oko tih detalja obavestit ćemo naše... Kada i zvanično počne sa radom. Naravno, to će biti zvanično, znači, od ponedeljka, pošto je 15. subota. Dobro, i što se zapravo očekuje od savjetnika za zaštitu prava pacijenata sada i koja je tu sad razlika? Pa da vam kažem, verovatno se očekuje efikasni rad. Ne mogu da kažem da nije bilo efikasnog rada. Možda neprestrasni. Tako je, malo neprestrasni, malo ekonomičnosti više, pošto je to bilo više osoba uključeno. Sada će to biti jedna osoba, nezavisno, znači, od svih ustanova i primarnog zdravstva i kliničkog centra. Dakle, ona će platu primati u upravi? Naravno, ona je radnik lokalne samouprave, zaposlena u lokalnoj samoupravi, konkretno upravi za dečju zaštitu. Ali, eto, mi prosto mislimo da je to, eto, bio cilj zakonodavca da koleginica, odnosno zaposleni u lokalnoj samoupravi, bude nepristrasan, ekonomičnog postupka, pa vidjet ćemo kako će to sada funkcioniš. Osim što će eventualno primati pritužbe, da li je posao savjetnika za zaštitu pacijenata da eventualno i obilazi te ustanove zdravstvene zaštite? Naravno, to je jedan kompleksan posao, da tako kažem. To je celokupan upravni postupak. Od momenta primanja primedbe do momenta izlaska na teren, uzimanja izjave na zapisnik, donošenja rešenja, do momenta kada ta stranka nezadovoljna može izjaviti prigovor, da tako kažem, drugostepenom organu, to je Savet za zdravlje pri kabinetu gradonačelnika. Obiman je posao, vidjet ćemo kako će to krenuti. Biće uključeni, znači, i ostali zaposleni u tom odseku za primarno zdravstvo pri našoj upravi, ali ne sumnjam da nećemo imati pozitivne rezultate. I mi to očekujemo i nadamo se tome. Kada je u pitanju Narodna kuhinja, od oktobra, znači, ponovo funkcioniše, obezbeđena su sredstva za Narodnu kuhinju, rebalansom budžeta sve do marta meseca, a raspisan je tender. Tako je. Također do marta, za te prva tri meseca. Tako je, za ta prva tri meseca obezbeđen je novac u rebalansu budžeta. U ponedeljak je Crveni krst, znači, raspisao tender. 30 dana je rok za podnošenje, znači, ponuda. Posle 30 dana je otvaranje i celokupan onaj zakonski postupak od najboljeg ponuđača, izabranog ponuđača, do potpisivanja ugovora. Tako da će to biti do kraja decembra. I neće biti zastoj u rada. Naravno, neće biti u zastoju rada Narodne kuhinje. Nema više ni onih problema sa spiskovima i sa viškom hrane. Sada je otprilike sve to uređeno i precizirano. Jeste. Nema viškova. Tačno, nema viškova i višak se deli, da tako kažem, na takozvanom poslednjem punktu. Konkretno, 11. nije bilo ni jednog obroka bačenog. Znači, onoliko koliko se poručilo, toliko se uzmalo što je višak. Prosto Centar za socijalni rad po nekom svom diskrecionom pravu da bon, da naši sugrađani koji po odluci nemaju pravo, a inače su u stanju te socijalne potrebe, mogu da uzmu taj jedan obrok koji njima verovatno mnogo znači.
Rekli smo za prva tri meseca rebalansom budžeta, a predlogom budžeta za narednu godinu hoće li biti, da li se zna ili se o tome još i rano da pričamo o tome? Pa evo, vi ste baš najavili najnovije vesti. Tako je, čeka se. Rebalans budžeta koji će biti oštriji. Pa, budžet oštri. Postavljamo da će i naš takav biti. Pa, sigurno će biti. Mi smo naše zahteve, da tako kažem. Kada je u pitanju socijala. Tačno. Mi smo naš budžet za 2015. odradili, predali upravi za financije. Sada su tu razgovori u toku, pošto i tu postoji zakonski rok do kada mora biti usvojen. Tu su nam i obaveze koje imamo iz prethodne godine, obaveze u narednoj godini. Dobro, ali kakva su vaše očekivanja? Moje očekivanja lično su da neće biti smanjenja budžeta sigurno za socijalu. Da li će biti povećanje, u kom obimu, to prosto u ovom trenutku je nemoguće reći, zavisi i od ostalih činioca koji utiču na taj budžet. Ali smanjenja sigurno neće biti. A rebalansom budžeta za ovu godinu odvojeno je više novca za udruženja osoba sa invaliditetom. Da li samo za njih ili možda za još neka? Pa da vam kažem, njima je 10 miliona dato, 10 miliona je dato prethodnim budžetom, ali rebalansom su dodata još 3. Mi smo sad u ovom budžetu stavili da to bude 13. Znači, onoliko koliko je rebalansom dodato, tako smo stavili da bude u budžetu za 2015. godinu. Nije smanjivano, to baš evo sad naglašavam, znači nije došlo do smanjenja i drugih pozicija, negde gde je bilo potrebe mi smo nešto povećali, ali vidjet ćemo kako će se to... Ono što je sigurno, dakle, rebalansom budžeta, ono što je izdvojeno, bit će i ispoštovano i ta socijalna pitanja, da kažem, će biti rešena, a za narednu godinu vidjet ćemo kako bude u Skupštini prvo usvojen budžet za narednu godinu, pa onda na lokalu. Na lokalu. Tako je. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala i vam. Gost Telepresa u podne bile Mirjana Popović, načelnica Uprave za dečiju, socijalnu i primarnu zdravstvenu zaštitu.